Moja poruka je poruka svim građanima Srbije, uključujući i političke lidere. Ja nemam tajnu politiku, imam jasnu politiku. Ja znam koje ciljeve moramo da ostvarimo i koje ciljeve ja za građane Srbije i za Srbiju moram da ostvarim. I u tom smislu šaljem vrlo jednostavnu i jasnu poruku svima koji učestvuju u političkom životu, da moraju da poštuju volju građana Srbije i definišem jednu jasnu politiku koja ni po koju cenu ne odustaje ni od Kosova, ni od evropske budućnosti. To je više nego jasna politika. Ta poruka je namenjena i međunarodnoj zajednici, a i našoj unutrašnjoj političkoj javnosti. Kogod želi da je razume na dobar način, dobrodošao. Ko želi da je razume na loš način, na nedobronameran način, šta da mu radi? Ja imam obavezu pred građanima, ja imam ustavnu i zakonsku obavezu i isprovodit ću sve svoje obaveze u delo i mi ćemo se boriti i izboriti sa svim iskušenjima i ubeđen sam, izborit ćemo se za taj veliki strateški cilj, mesto Srbije u Evropskoj uniji.